prošle subote održano je finalno veče reality programa Zadruga 4, a njihovi životi već se polako vraćaju u normalu. Milica Kemez osvojila je drugo mesto u realityu, a od tada njena sreća ne može biti veća. Ona je danas snimala live na društvenoj mreži Instagram, a veliku pažnju privukla je poruka koju je poslao Anđelo Ranković. Naime, bivši zadrugar Milici uputio veliki broj srca i emojije koji imaju srce umesto očiju. Da li je ovo samo prijateljska poruka ili se između njih ipak nešto više dešava, prosudite sami.